uređujemo svoju državu onako kako mi smatramo da treba, jer Srbiji nije potreban tutor. Mi smo, dakle, pre te 2000. godine i radili i živeli i podizali decu i hranili se i funkcionisali, imali neku i privredu i industriju. Dakle, nije potrebno da budemo tutorisani od strane stranih država, naročito zapadnih. Dovoljno smo sposobni i dovoljno volimo svoju zemlju da bi mogli da odlučujemo sami.